Kada se na jednom mestu spoje dobra energija, odlični muzičari i sjajni pevači, ali pre svega humani ljudi, onda i nije teško napraviti žurku za pamćenje. Karte za humanitarno veče za Ogija rasprodate su u rekordnom roku, a među pevačima koji su se rado odazvali i rado došli je Nenad Manojlović. Drago mi je kad god mogu da se odazovem na ovakve manifestacije koje imaju za cilj da pomognu nekom, pogotovo ako su to deca, onda stvarno to, što se kaže, sveta dužnost svih nas koji smo na neki način blagoslovljeni od Boga da možemo da prikupimo jednu količinu ljudi koja je to voljna da uz dobru muziku, dobre pevače, moje kolege koje imaju veliko srce, nisu sebični, ne koriste taj dar samo za sebe, nego i za one kojima je stvarno to preko potrebno. A svako od nas, makar jednom nedeljno ili dva put može da izdvoji neko vreme, dođe otpeva par pesama, gde stvarno možda se učine jako korisne i lepe stvari. Obrenovčane su zabavljali Slađa Allegro, Srećko Krečar, Filip Bulatović, Olivera Cokić, Denis Papun, praćeni orkestrom Borka Radivojevića. Mitko, da vas pitam nešto, jeste vi sad pre svojim kolegama koji su došli ovdje u Obrenovac ponosni na Obrenovčane? Veoma ponosni, veoma. Drago mi je što prilaze me ljudi i zahvaljuju se u to ime i nemam reči, malo sam izbunjen. Boga mi malo emocije radi. Jeste, jeste. U principu, kada ste sa ljudima poput Borka ili njegovih muzičara koji su visoko profesionalni ljudi, kada se svira bilo kakva vrsta svirke, to je jedan te isti pristup, izuzetno je profesionalan. Kasnije se to možda nešto razlikuje, kad se završi, ako je dosta kolega i šta ja znam pa se ne viđemo često, onda može da se završi i da se zasvira za našu dušu i tako. To je nešto što ne može da se isplanira, ne može da se naruči. Ne može da se naruči ni dobra atmosfera, ali ovoga puta nije izostala, kao ni popularna pesma. Nenade, moram nešto da vas pitam, jel vi znate pesmu Vozi, vozi, rade? Vozi, vozi, rade, pa naravno da znam. Hoćemo da zovemo ovog mladog momka da nam se pridruži. Ja moram prvo nešto da kažem u tom mladom momku. Taj mladi momak se zove Denis, i zove ga Papun. Dobro večer svima. A to je jedan mnogo lep momak koji najlepše na svetu peva, mnogo lepo svira, jedna duša od čoveka, kao što vidite, evo, mlad je, a ne radi samo za sebe i svoju porodicu, nego radi za one kojima je to preko potrebno. Hvala Bogu što nam je dao pre svega zdravlja, da možemo da priuštimo za sebe, a to malo od sebe da podelimo i sa drugima. Meni je zadovoljstvo što smo večeras pozvali, osjećat ću se mnogo lepše večeras kad budem legao u kući, mirne duše i zaista hvala samo na ovom pozivu. Ovo je veliki iskorak za čitav tim ujedinjen u želji da se što pre prikupi novac i veliki vetar u leđa Ogiju i njegovoj porodici. Rekao sam mu da mu neće dati ništa, onda priča, ali on hoće šta da vam kaže samo. Hvala svima koji su došli na ovo okupljanje i hvala svima koji su došli da mi pomognu. Zaista mi smo oduševljeni prvo odzivom ljudi i zahvalni smo i muzičarima, jer prosto pretpostavljam da i, da kažem, i zbog njihovih imena, a i zbog Ogijina dosta ljudi se odazvalo i došlo. Sala je prepuna, biće ovo jedno fantastično veče. Šta predstoji dalje? Pa dalje nam predstoji borba, jer prosto kad kažemo mi smo kao na nekoj cifri 56%, znači mi smo u principu na polovini skupljene cifre, a cela cifra je 650.000 eura, tako da smo mi daleko od nekog cilja, što se kaže. Znači mi moramo još mnogo vredno da radimo i da se stalno pojavljujemo i da organizujemo ovakve događaje da bi Ogijin stigao do svog cilja, to je do terapije koja će mu značajno promeniti život. Znači to je terapija genska od koje bi mu se rane zatvorili na duži vremenski period. Ona se već koristi od jula u Americi. Naš jedan dečak je otišao na terapiju, jako lepo terapiju podnosi, zarastaju rane mnogo brže, mama kaže da je prepuna utisaka, znači bukvalno je sve fantastično. Na humanitarnoj večeri prikupljeno je oko 3,5 miliona dinara, ogromna, ali nažalost još nedovoljna suma. I zato 1525 na 3030.